Predstavnici lokalne samouprave Saveza samostalnih sindikata Srbije posetili su danas preduzeće Selma, gde su obišli prostorije i pogon ovog veoma uspešnog srednjeg preduzeća. Kompanija Selma se već 24 godine bavi inovacijama, projektovanjem i proizvodnjom uređaja koje obezbeđuju veću efikasnost bezbednosti saobraćaja, a sa druge strane svojim softverima olakšavaju posao saobraćajne policije u pogledu praćenja saobraćaja. Prvi utisak je da je ovo jedna firma tehnološki kompletno zaokružena, što bi rekli da ima svoj razvoj, koji je vrlo malo možda ovde u našem okruženju i postoji takva firma, znači ima sobstveni razvoj, da ima i sobstvenu proizvodnju, znači i sobstveni servis koji nije zavistan od ostalih uvoznika ili ima sobstvenu opremu. To je vrlo bitno. Znači da ne radi tako znate long poslove, da nije zavisno od drugih i da zapošljava znači, fakultetsku radnu snagu do skoro do nekih 50-60%. Evo ja mogu da kažem da je ovo preduzeće u privatnom vlasništvu koje je jedno od prvih kad je u pitanju privatno vlasništvo u Subotici. I prvo u Subotici gde je formirana sindikalna organizacija. Danas ovde smo došli ne zato što da rešavamo probleme oko neisplaćivanja zarada ili ti probleme radničke prirode, nego smo došli u osnovnoj definiciji sindikat je partner poslodavcima i to treba da se shvati kod nas, međutim to malo teško ide, ali verovatno da će vrijeme napraviti svoje pa će doći i takvo razmišljanje. Mi tako i razmišljamo i danas smo u posjetu da vidimo, pošto ovo preduzeće ima samostalne proizvode i svaki danom ima sve više inovacija, a to su proizvodi koji su većinom visoko sofisticirani i koji imaju i svoje evropske i svjetske standarde. Znači, proizvod koji može da se prodaje u cijelom svijetu. I moralna podrška puno znači privrednicima, ali na pitanje šta konkretno Selma očekuje od lokalne samouprave, vlasnik Selme Martin Paloš kaže... Pa, pošto otprilike nikada nisam očekivao da dobijem neke pomoći, ono što sam iskoristio jeste to da nastupi na kojekakvim sajmovima i tako dalje. Ja nisam razmišljao o tome šta bi sad ovog momenta kad bi mi uhvatio zlatnu ribicu, pa kažem, evo, daj da mi lokalna uprava, ne znam šta pomogne. Meni je drago to što i moralno mi pomažu da jednostavno osjećam i od njih jednu pomoć da smo na dobrom putu kao firma. Normalno da očekujem i vidim probleme u gradu koje treba da se reše. Do sad sam osjećao problem kome ja upravo i uopšteno da pričam o svojim ili problemima saobraćaju u gradu, sad osjećam da ova gospoda shvataju neke moje stavove i predloge da u ovom gradu fali upravo jedno telo koje će voditi brigu o strategiji razvoja saobraćaja.